Pre dosta godina, ima to više od 15 godina, moj kolega Braca Petković, divan reditelj i pisac, bivši ministar za kulturu, jedan izvanredan čovek, on je napisao, njega se inače tako i lično i tekako tiče ova cela priča oko prvog rata i balkanskih ratova i tako, i onda i on napisao jedan komad koji se zove Legije časti i tu sam prvi put se susrela sa likom Milunke Savić. To je davno bilo, to je igrala Ceca Bojković, izvanredna divna predstava. I onda sam se ja malo više pozabavila, onda sam se zainteresovala, pa sam počela da čitam, istražujem, bila sam potpuno fascinirana takvim jednim životom, takvom jednom heroinom koja je svetska heroina, žena koja ima najviše odlikovanja za hrabrost na svetu, nijedna žena nema više. Onako, zaista jedna čudesna priča, neverovatna. I međutim, ja sam očekivala da će sada u sklopu ove obeležavanja stogodišnjice Velikog rata, da će neki filmadžije televizije da se pobiju, ko će da snimi seriju, film, ko da će ansambl predstava da se napravi u Narodnom pozorištu sa 30 ljudi na sceni, sve. Međutim, vidim, vreme prolazi, evo, došla 1914, pa 2014, pa 2015, vidim ja da ću morati ja sama. I ja sam se onda smogla snage, hrabrosti, lične hrabrosti. Monodrama je inače teška za uraditi. Ja sam već uradila jedno, zove se Lina od Kamena tvrđa, i ja imam iskustva, imam tu glumačku kondiciju da mogu sama sat i 10-15 minuta da stojim i da razgovaram sa publikom, da menjam razne emocije i da imam tu snagu da izdržim. Međutim, Milunka je imala posebnu nadljudsku snagu. Ona je imala fizičku i umnu snagu 10 ljudi. I to je meni, kažem, da li ću ja lično kao glumica, kao osoba Vesna Stanković, da li ću moći da imam privatno tu snagu da mogu da pokažem, da ljudi poveruju. Posebno kad gledaju njeni unuci, praunuci, ljudi koji su je poznavali, jer ima mnogo ljudi, ona je umrla 73. godine, dakle ima mnogo ljudi koji su odrastali uz nju, poznavali su je, tako da, međutim, evo, ja sam smogla snage i večeras u Novom Sadu igram 95. put Milunku Savić. Mi imamo mnogo i književnika i umetnika i ratnih heroja. Nikad nije napravljen film o Živojinu Mišiću, nikad nije napravljen film o Putniku, o Vojvodi Bojoviću koji je oslobodio Srbiju, oslobodio Beograd. Mislim, imamo zaista mnogo, mnogo toga na savesti, ali jedan moj prijatelj pre par godina je dao meni definiciju. Kaže ovako, zašto se mi čudimo što smo mi takvi, što mi zaboravljamo, što mi svoje hero. Milunka Savić je završila kao čistačica, čistila je klozete, čistila je javne toalete i javne prostorije, i to čistačica drugog reda. 7 godina je bila pod ugovorom, pa je onda molila da je zaposle za stalno da bi mogla da ostvari penziju, jer nije htjela da ode iz Srbije, a zvao je Charles de Gaulle da živi u Francuskoj u vili sa poslugom i da ima veliku penziju. Ona je rekla, ja sam toliko krvarila za ovu Srbiju i ja ne mogu da odem, jako je volela Srbiju. Ali šta je ono, kažem, taj moj prijatelj je dao sjajnu definiciju, a to je svi mi koji smo ostali, koji smo, dakle, mi smo zapravo deca tih škartova koji su se krili, koji su bežali, i mi ne možemo da podnesemo boljeg. Mi se stidimo svoje prošlosti slavne, mi veličamo tuđe neka dostignuće, iako su možda mnogo manjeg značaja nego našeg. Tako da, mi smo škartovi. To je problem u nama, u našim genima. Moramo da radimo na tome, radimo na vaspitanju svoje dece, da ih naučimo da vole, prvo da vole sebe, da vole svoju otadžbinu, da vole svoj grad, da brinu da li će baciti đubre, da li će oštetiti klupu u parku, da brinu o tome da li, dakle, to je ljubav, to je patriotizam. Patriotizam je kad brineš o svom malom mestu, učini ono malo što ti možeš, nemoj bacati pikavac kad popušiš cigaretu.